Poštovanje, dobar dan. Posle vrlo zabavnog jutra koji smo imali, krećemo u rodu da se obnovimo barem sa hranom kad smo se drugim stvarima zapeli. Dugo nisam snimala food haula, znam da to volite, tako da idemo zajedno da dopunimo naš frižider. Dobar dan, počeo je letnji katalog, znate koliko ja ovo volim. I ovaj svaki put se oduševim. Aha, da vidimo. Nećemo se zadržavati mnogo u radnji, čisto zbog trenutne situacije, samo ću ovako da pritrčim da vam snimim, onda ćemo kući da pogledamo šta ima eventualno posebno zanimljivo. Jao, koliko je dobar šešir, vidi, Laki! 550 dinara, ali vidi kakav je! Muž odobrio, kad ovo ide sa mnom, baš je dobar. Jao, svake godine se ovde razbolim, sve mi treba. Šta kažeš, Laki? Ne, sa mnom priča, hvala. Gledamo, trebaju nam ležaljke, dolaze lušticu, ove godine kupujemo tule za auto, da možemo kao ljudi da se spakujemo. Pa gledamo šta ima. Stolica leže. A, ti si to, da, to je super stvar. Možda se još i pojavi, meni se ovo sviđa, drveno, divno. Ne znam da li sećate prošle godine kakva je borba bila da se nađu autani ride, tako da sad ih ima i preporučujem kupovinu na vreme. Ovo mi je fenomenalna loptica što se stave u bazen, to bi se ja da cakala, ne samo klinici. Konačno sam našla detetu pidžamu, ovu kratku, ne znam kako vi, ali ja se danima borim, nigde nisam mogla da nađem, samo da vidim, nadam se da ću ubaciti veličinu. Sad da li 1600 ili 1700 dinara. Obećavam da ću samo još ovo da vam snimim, ali ja sam oduševljena. Ovo su one za sedenje, ali vidite kako su debele, ne mora na stolicu, ovo možete direktno bukvalno na pod. Za dvorište ili za neku terasu, nešto mnogo je slatko. Ima, šta sam videla, ananas još. Ja ću vam naravno dole u opisu ostaviti link, verujem da već na sajtu imaju ovaj letnji katalog, ali je ludilo što svi imaju, ovo je fenomenalno, mada verujem da je za manje klince, ali se sve toboganom izgleda ludilo. Ovo, verovatno se sećate, Relja je to prethodna dva leta imao, super je stvar za male klince, u stvari ovde u ovaj donji deo sipate vodu, a ovo naduvate i to stoji i onda može kao da se borba, što bi Relja rekao. O, za ovim patim još od prošle godine, sećate se sigurno. Ovaj sto, ljudi, mi ga imamo već jedno 3-4 godine, stoji na terasi, bukvalno cijele zime ga ne sklanjamo sa terase, nije makao. Evo da vam još jednom pokažem šešir, mnogo je sladak, mnogo mi je dobro što ima ove pufnice, stvarno mislim da je super cena, 550 dinara. E sad, ljudi, sa jastucima imam situaciju da ne mogu da mi stane u kadar koliki su, ali gledat ću da vam snimim nekako da ih razbacam po kući. Dimenzije ovih jastuka su kao za klasičnu stolicu, okruglu, međutim, vidite koliko su oni deblji. Mislim da će ovo biti super Relji da može da sedne, jel, na klasičnu stolicu, pomalo da se pridigne, ali ja sam uzela 4 komada sa idejom da stoji jedan na drugom, mislim da će budu super kao neka vrsta hoklice, a opet ako Relji dođu drugari ili nama neka ekipa mogu da se pobacaju po podu, jako dobro izgledaju i vrlo je čvrst sunđir unutra. Takođe na rice flusu, tako da možete da skinete, da operete, to je naravno uvek važno, posebno ako imate punu kuću kučića. Uzela sam naranđu, uzela sam lubenicu, kiwi mi je najlepši, prelepi je, mislim da sam videla da imaju i ananas, i ovaj me je oduševio, pogledajte kako izgleda, kao da je pletena, u stvari je od tekstila, 700 dinara košta jedan, kažem, super, super fora. I uzela sam Relji ovu pidžamicu, Jasmil. Ovo je osmica, ali brojevi idu na po dva, znači 6, 8, 10 i onda mi šestica delovala da mu je jako mala, rekao, znaš šta, pidžamica može da mu bude veća, šta ima veze, baš je lepa. I uzeli smo Relji ovaj jastuk na naduvavanje da ima u auto, od kada je prešao iz sedišta u booster, malo mu nezgodno kad hoće da dremne. Znam da kada je bio neki vlog pa se Relji vidio onako do pola, neko je komentarisao kao da li vozite dete bez sedišta, ne, ali je već dovoljno veliki da ne može više da stane u klasično sedište, iako ima ono najveće moguće, tako da smo ga pre jedno dva meseca prebacili u booster, ali kažem, ovo mu sad treba kad, nadamo se, uskoro budemo krenuli za Crnu Goru da može da spava usput. Ajmo polako na hranu. Moja kravica gusti jogurt, nešto u posljednje vrijeme uvijek kupujemo njega, mada volimo i onaj klasičan, znate da jogurte obožavamo, pa smo se dopunili. Dva pakovanja ovih mini mozzarella, zato što Relja obožava mozzarella i nekako gledamo da ipak ne jede baš neke tone, budući ima mnogo kalorija, ali eto. Počastimo se ponekad. Tri kisela mlijeka, znate koliko volim kiselo mlijeko, posebno u kombinaciji sa čije semenom, kad ne znam šta bih jela ili kada sam gladna, da. Ovo sam uradila i kad sam krenula vadim stvari iz torbe, evo i ovo, bravo ja. Sve je onako plivalo u onoj vodici, srećena je neka ne znam kakva količina, tako da htjela ne htjela, danas imam dva kisela mlijeka za ručak.
Što se voća i povrća tiče, samo mi je ovo falilo, salata i banane. Pored tog kafića gde svakodnevno pijemo kafu, imamo veliku ideju, tako da tamo u principu dnevno kupujemo voće i salate. Juče smo uzeli trešnje i jagode, bile su fenomenalne. Ovo nisam bila tu kada je moj suprug ubacio u korpu, tako da nadam se da ovo znači neko iznenađenje. Takođe, Laki je uzeo ove burger kajzerice i ja već neko vreme gotovo da ne jedem testo, izbegavam ga, jako ga volim, tako da se povremeno počastim pizzom ili nekim kroasanom, ali u principu izbegavam. I uzela sam ove dve varijante grickalica, corn cakes, ja volim kukuruzi, one pirinčane ne toliko, više volim one kukuruzne, pa sam uzela da probam. Takođe, ovo, dopada mi se ovaj princip jela, ja jako volim da uzmem neki hleb ovog tipa, jogurt i paštetu ili humus. Kad rekoh paštete, znate da ove najviše volim, u stvari najviše volim losos, ali da ne bude da stalno jedem losos, onda uzmem i tunu. Kao eto, da prošaram. S tim što sam sad uzela i ovu a la Sicilijana, da vidim kako će mi se dopasti. Često ove stvari, kada imaju paradajz, meni se ne dopadaju, tipa i tunjevina s paradajzom, ali hajde da probamo. I uzela sam tri ove tunjevine, to su komadi u ulju, kompas, nisam ih nikad jela. Delovali su mi okej, pa rekao hajde da probam. Ja obožavam da tipa uzmem onako salatu kao ono malo premešanu, saspem ovo unutra, super obrok. Cije supe, ja obožavam ovu goveđu i kokoši. I onda sam videla da ima ova kraljevska goveđa supa i da vam pravo kažem, nemam pojma u čemu je razlika, osim što je ova, čini mi se, osetno skuplja, pa rekao da probamo. Uvek imam ove brzinske supe tamo u ormariću, ono, za slučaj neke prehlade i slično, stvarno pomažu. Još jedan doprinos mog gospodina supruga. Ima da jede do dogodine. Ne znam da li ovo ima neke veze s onim korama, ali sumnjam. I naravno uvek Amfisa zelene masline bez koštice. To jede cela familija i kučići bi rado. Pokušavam da se setim, čini mi se baš prošli put kada sam vam snimala food haul, da sam vam rekla sam prvi put Relji uzela nešto ovog tipa, ona obožava čokolino i onda sam uzela one kuglice koje se stave u mleku i oduševio se i nedavno ih je dovršio, pa sam mu sad uzela ove sa slovima, pošto je sad prilično fasciniran slovima. Brojke smo prerasli, sad slova. Za kučiće grickalice, najčešće kupujemo ove, uvijek uzimamo pedigrisa, samo zavisi koju varijantu, ali ove nam nekako čini mi se najduže traju, zato što one neke debele što imaju ono crveno unutra su mnogo veće po komadu i pritom izmrve po cijeloj kući. Ovo nekako najbrže i najlakše pojedu, to im je uvijek nagradica kada dođemo kući. I ove maramice znate da koristim 300 godina i tamo u onom mom Aleksu sam napravila tačnu poziciju da može lepo da stane. Uzimala sam i neke druge umeđu vremenu, ali nekako se uvek vratim na ove, što mi je slatko upakovanje, što je mnogo važnije, stvarno su dobre i mekane maramice unutra. I posljednje što sam uzela, Vileda, evo sad znam i kako se zove, Puraktiv, sam u njeri pričala sam o njima u onom videu kada sam govorila o top stvarima za čišćenje kuće, stvarno su fenomenalni. Umeđu vremenu sam našla, onako na komad su Vileda se kupe, ali mnogo, mnogo deblji, hitno mi je trebao pa sam kupila taj jedan, međutim nisu ni približno dobri kao ovi i pritom mi je onako, nekako mi nije higijenski to na komad, a nije upakovano, jel nego samo onako razbacano, tako da definitivno se vraćam na ove. Eto, toliko od mene za danas, ja sad odoh da padam u nesvest na naše, ako da će se zvati jastuci za pod, a mi se vidimo uskoro. Ćao! Sedi, sedi jastuk. Jastuk? Pa da, kad igraš igrice? Benica! Aha. Jastuk kao Benica. A vidi ovaj? Naranča! Kiwi! Uaj, koji ti se najviše sviđa? Ostraje. Ova tri ti se najviše sviđa, a koje od svi ti najviše? Sva tri. A, sreća, radost. Znači može, zadovoljan si. Vidi ga Srećković. A inače obožava da se valja po podu, tako da je ovo idealog. U, pa se ti možeš i da treniraš, dečko. Evo ga. Baš i onako kako sam zamislila. Mislim da je dobra fora da se uzmu četiri ista ili ovako sve da se išara, dva, dva, kako god. Tipa da su četiri ova kao pletena, izgledalo bi lagano kao da je sve iz jednog komada. Šta ti je predubeđenje? Iako je ovde uredno nacrtana ova svetlo plava, ja sam očekivala da je teget. Znate da su, barem ja kad sam bila klinka i ranije, sve su bili teget. A ovaj stvarno svetlo plavi, mnogo je lepo boje. Sad ću da naduvam pa da vidimo da li valja. Evo ovde vidite i dimenzije. Korektan jastuk, mislim, vidite po mojoj ruci. Ova strana je lepo onako plišana, dok je ova druga kao klasičan dušek za vodu. Sasvim u redu. Evo sad vidim, slažemo se u pidžamu. Kad krenemo na put, dede lepo obuče pidžamu i dremne.